Kakvi su tvoji utisci sada sa folklornog festivala? Pa ovako, iako prošle godine nismo bili u mogućnosti da ugostimo neke druge ansamble, posle tolike pauze svi smo bili jako nestrpljivi da vidimo neke naše drugare od ranije, pošto su već bili neki u Pirotu, tako da mi smo prezadovoljni, samo su nažalost dve večeri, ali nadam se da ćemo se provesti večeras kao i prethodne večeri. Bilo nam je lepo i nadamo se da ćemo se družiti, da ćemo ostati u kontaktu, tako da sad je sve super. Da pitam i tebe, koji folklorni ansambal je tebi poseban od ovih koji gostuju ove godine? Pa iskreno ne bih mogla baš da izdvojim onako, ali eto, ajde mogu da kažem, možda Bugarska, smo tu negdje najsličniji po melodiji, mislim jesu, svi su bili onako iz Srbije, Bugarske, Makedonije, ali ajde, neka ove godine pobjedu nese Bugarska.